nego Telića preko, ja ću da vidim s njim. Preko Srdića pa preko Bicića, znam reći evo s njim, znam. Nego mene brine kod njega promeni se, čovjek se menja kao dan. Padne kiša, kada grije sunce, a on su ukrasno obradno goreja. Kao ti, ja, goreja. Kao ja i ti, goreja. Kao ti, goreja. Piješ da jedeš čime da te poslužim. Samo kafa, espresso, whisky, vodka, rakija i džin. Da može whisky, još ako je padom da ispadne tu priča ko se ti. Eto ti je posudaš u svaka i flašu, a ona istori kao vin. Da se niko može, nemamo problema, mnogo je čudan mali vin. Neko može whisky,